Evo je nedelja danas, danas smo na Pančačkoj pijaci. Hiljadu dinara, hiljadu. Alo, hiljadu. Aparat. Aparat. Daj mi 300, ajde. Ja nisam dao da radi, ja ne bih ga prodala za 300. Nisam dao, ne. Tvoja sreća. Moja nesreća. Nije, nemoj da. Ovaj kofer košta. Ko je kofer? Da. Kofer je 1200. Oko feri ko voli da odluči? Pa nešto na njega. 1000 dinara, eto uzim. Nema bolje razmisliti, daj mi kaj. Thank you.
spava tri koliko treba i to je dobro, da mi ne Činiš nešto ti, se ti ćeš gledati to. Da, roši. Ajde, ajde. Kaže, ne mogu da. Čekaj. Dobro.
Bože, kaj će vi? Bilo je jutros jako hladno, kad sam ovdje došao. Kad sam ovdje prošao napolje, jako je hladno. Međutim, sad je ovdje... Vidiš ove bele? Koje? Vidiš prve bele kože? Ovo je Tražima koliko mi daš ti. Šta ti daš? Mi kaži koliko. A koliko? Evo da vam vidi. Evo da vam vidi. Ovako, znači, kaže ovako, crno-bela. Ovo je ovo, crno-bela mi udari. Ovo nije pa ono. Žuta je šulja, a crna je to pa ono. Nije žuta, crna, ovako. Thank you.
Podne, uveče. Lopta po... Pošto je ovo? Pošto ovako nešto? 1200 bilo to. Da. Garanti da nema.
Oni kažu ofarba, gdje je ruska farba? Super, stvarno je. Kada ti vozi motor, mora da nije pametno. Jesi probao nekad? Po jednom proba ništa drugo ne traži. Imam i ovdje jedno. Registrovan se pokušao da se dobro daje. Da, da, da. Znaš kako zbog mene motoristi? Iz godine dana. Dobro. Znači 1000 traži. Da, za kanac. Ako se motor 1200. A misliš zajedno 1200? Da, a odvojeno ako je 1200. Ili traži 1500 euro. Nisam, ja bih učela da moram malo. Jeste nije ovaj gulja, dobro je. Dobro. Neko mora da kuva, neko da prodaje, sve ostalo. Ovo je 19.000. 1300. Samo mi recite, košto vam je ovaj? Ovo je 1200. 1000 dinara. Imam i ovu. Znate li je to? Ima ovdje. Moram da budeš. Evo, jedino da veš. To malo treba imati rupa, se porijekom od gore i ovi planici i djelova. To je uredno. Možeš i na ovog minima. Oj.
Nije puno, ali ako nam treba. Ovuda ili unutra? Neki pokupi kombajn. Thank you.
Ovako nešto, koliko košta? To je neka kamera, šta je? Čekaj, ako je boje kuzo. A da, neki nosi, neki donosi toliko može. Toliko baš. Ma da. Pi. Da si popio jednu flašu na dan. Koliko košta ovako nešto? 250. Oko? Na otari, izvolite. Volte. Ovo je mi na tovari u jebati. Prvo česte, pa što ti treba, Miloš,
zaboravit ćeš. Savi smo bre, a za te 5 godina nije trebao, da. Ljudi da se mi živi zdravo. Volim vas da se Thank you.
Za svoj.
Met Josh die moe. Daj kofer, koliko košta? Samo kofer. Ovo je sterilizator, telefon i onaj.
Zakon. 60 €. Još štapovi da bi. Nemaš licencu? Ne znam, ona ima i tuner, ali ona je tu negdje kod tebe ovdje. Ajde mi se izvolite. Kako je bila polica? Isto se sve dešte. Na treba da je obuče na Imaš jedan, imaš. Thank you.
Thank you.
Nije nova, ja kažem novu radu. Da, to je Pa ja sam se parkirala tamo iza. Pošta je. Leve jedna gdje stoji tu, dvađe drugo jedna. Uvori čite gdje tu. Može za 300 kofer. 300 kofer. Daj mi 300 na bateriju. Daj mi 300 lira. Vidi da vidi. Da budemo lepi. Ha.
Kako nešto, koliko košta? 800 dinara. Thank you.
Da,
to je isto moja roba koja tu bude. Persi dono, prosim. Ne mogu dugo mi ako već i ne izveče ga lepo bude gledati. Garancijom. Овочка, хоть пегу до покупания. Ne mogu ništa ići da. Znači, put ti se ne
Ova kutija, koliko košta, samo ona? 700. Ne mogu da nosim. Daleko su mi kola. Međutim, ja ga se poretak jednu apto krenuo na ja, da se neko pozna kuć, ili je u kući ili ne.
Yeah.
Ovo G90. Držači za ključeve, magnezi. Usmerivač za burge, za bušenje. To su ti hazardasti, dve rolne imaš. Glavno ti ne pregledaš što kod nas ima robe bušne, neku kutiju nikad i nikad. Ja poslije arhivu... Izvolite, izvolite! Thank you.
kako se dođe? Eno ime imam da bi Čujem te. Ne, o, kamera pa posle na YouTube prebacim. Pa ti imaj mene malo da... Ali moraš da mi kažeš nešto. Si prodao nešto danas. Uvek. A ovej, je li ima još neki buvljak koji je zanimljiv? Za snimiti? Pa nema ovdje. Ovo ovdje ispo, sad je ovo. Ovdje možda radi što ovdje. Vaši pojače. Ipe će vas ure. Ovaj kofer pošto je? A ne mogu da nosim, ovaj sam uzeo, zajebo sam se prete... Ma ovaj mi je pretežak. Daj mi se. Voli lepe godine,
Okoli. Penala mrcina do kom. Evo te. Ovo su žalim, 3, 7, 3, 7, 3, 7, ne može, nuta je samo mnjena. Da, da je skoro da ona ima. Ovo je najbolje da Ne znam. Ovo je dupe da praviš dulje, da puni niko ne plaća. Idem da vidim te okrug je dužno. Thank you.
Jesi mogu da već slušati tjedanca? Ne se da pitamo. Ajde, mi pa treba, treba se i tamo, nema se nigde. Pa je ubijena. Thank you.
Ovo je punjer za iPhone, pošto je. Koliko? 100 dinara.
Ne znam da. Alo. Grobar je bio, gazio sam ga, pukao. Sad zelenima je, sad slatkim. Idemo što nije da kako zove zelenki raj. Slavo je, sve ne bi raj. Thank you.
za struju, da li radi? Koliko košta? Pojez. Pojez. Nije, pitan samo, ne. Pa si teo koliko to? Ne, samo te tri komade. Thank you.
ono. To je dobro. Ona je meni kupila za rođendan. Ja to koristio dva, tri puta i... Ma ima plaki. Ma jedan plaki. Stari plaki, neke figure, vale. Vidim da sam ima neke figure. Ne, meni to služi kao ukras. Ja ne dajem više od 200-300 dinara za to. Tako da nismo se našli. Hvala. Ajmo vratila. You must guess. Evo,
Nije ono skupno, ali sad je iskreno. Pa ne, ja već završam, pa pa, ajde. Oj, samo gledam koji je. Imam taj. Joj meni ja bi malo. Jeste, hoće. Evo idem, idem. Pa reko ti je 500. Imaj, pusti što je on rekao. Pa to je zajednička roba. To je roba. Paša, braško. Ovdje ti leda. Evo imaju svjetala. Da, kad se muzo više zaradio. Da kako se, za kako? Kako? Da li imam? Šta nas stavlja? Ti kažem 30, ti mi rekao da sam ovo. To bi To je jako dobra stvar. To je ovdje daleko Thank you.
Da li imaš ti neku cenu? No, evo cela, ti pola. To je jabuko, e. Šta? Pa mi 200. 250. Da, gdje je? Koliko je pletena korpa ova?
Za Srbiju može. Ste prodali nešto danas? Kako je bilo? Super. Super. Odlično. Ali ima još neki buvljak koji bi trebao da se snimi. Novi Sad, najlon pijat. Bio sam, Subotica, bio sam. Beograd. Bio. Možda su pumpe za bicikli? 10 evra. Ne vredi, mora imući. Hoćeš dole da prođemo ovdje, nije dole bilo, ne vrlo.
čekate na stanici, idem, nemate rekvajte. Snimljeni pančevački buljak. Ukoliko imate ideju šta sljedeće da se snima, javite, pišite u komentarima. Pozdrav!